Ćao svima, dobrodošli u moj novi klip. Danas ćemo raditi reakciju na pesmu, znači Zemun. Ja sam već čula ovu pesmu, ali postoji prosto jedna stvar koju želim da kažem i ajde prosto samo da krenemo da slušamo. Ovo je ta pesma, kao što vidimo Saša Slavković i Aleks Milijić. Pesma se zove znači Zemun i ajde da krenemo. Jesi Šapca? Dakle, što se tiče bita, mnogo mi se sviđa. Pager Motorola, znači Zemun, brate, kriminal, dobra kola, znači Zemun, brate, vila koji snova, znači Zemun, brate, znači Zemun, brate, znači Zemun, brate, Pager Motorola, znači Zemun, brate, kriminal, dobra kola, znači Zemun, brate, vila koji snova, znači Zemun, brate, znači Zemun, brate, znači Zemun, brate, u Zemunu BG unesi ljudi vam se smeju. U ovom delu stvarno nisam razumela šta su oni rekli, dakle mislim da je to negde odavde, dakle kaže u Zemunu pa nešto ljudi vam se smeju. Znači Zemun, brate, u Zemunu BG unesi ljudi vam se smeju, one vole dobru džeju, nosi samo skupu trešu, brate moju šteku stavim sve u kešu, niko ne zna gde su cifre, noću vrte se i ostaju u sefu, nova kalja, nova kola, nova čuka baš je dobra, zanima nas samo lova, samo dobra roba, Brate, Vulgi je fazon, majke mi, brate, u fulu. Pager Motorola, znači Zemun, brate, kriminal, dobra kola, znači Zemun, brate, vila koji snova, znači Zemun, brate, znači Zemun, brate, znači Zemun, brate, Pager Motorola, znači Zemun, brate, kriminal, dobra kola, znači Zemun, brate, vila koji snova, znači Zemun, brate, znači Zemun, brate, znači Zemun, brate, Pager Motorola, kriminal, dobra kola. Ovo je isto zanimljivo. Ovi su efekti to. Znači Zemun, brate, Pager Motorola, znači Zemun, brate, kriminal, dobra kola, znači Zemun, brate, vila koji snova, znači Zemun, brate, znači Zemun, brate, znači Zemun, brate. Sad bi se verovatno mnogi pitali kao, znaš, kao koja je poenta ove pesme, prosto tekst i nije neki, mislim, govori se samo o tom nekom kao kriminalu, brzim kolima, lova, džidža i slične stvari. I dakle, što je način, ja nisam skontala, ja sam prosto bila u fazonu šta je ova pesma, dakle, o čemu se radi. Ali onda sam pogledala, dakle, ovaj klip i sve mi je bilo jasno. Evo, pogledat ćemo zajedno. Brate, ja moram da te snimim, majke mi, ono. Daj pokaži pager taj, brate, molim. A ja tebi moram da se zahvalim, da ti se čestitam, svaka tebi čast. Odavno nisam video da takve godine su došle da su se vratile. Šta mi kažeš, brate, samo furaj, samo guraj, samo napravi. Brate, full ti je fazon, majke mi, brate, u fullu si. Drži se svog si. fazona, nemoj da se budeš kao ostali, drži se fazona i šta mi kažeš, brate. Pokaže mobilni, brate. Mobilni Ericsson je stavio i pager. Sad ću naći da... Da. Majke. Brate, pokaži telefon, molim te, daj u ruci. Erics. To, matori. Matori, ja? Ekstra. Odakle si, brate? Jesi Šapca? Znači Zemun, ali sam rođen. To, brate, Znači Zemun, ali ovde sam rođen. respekt. Zemun, Čekaj, moramo stati sad. moraš, da. Stani, brate, snimaj do dakle. Snimaj ga ti. Brate! A koji deo Zemuna? Jebem ti telefon. To, brate. Tako da... Dakle, ja dok nisam pogledala ovaj klip, ja sam mislila da je ova pesma, dakle, mislim, prosto totalni krš, jednostavno kao šta, prosto Zemun, ali nije spomenuo ništa konkretno za Zemun, ali kad sam videla ovo, dakle, kapirala sam da su momci stvarno uradili
jednu genijalnu stvar, dakle svaka im čast, prosto napravili su bukvalno kao parodiju na tog lika i ja sam oduševljena. Ubacivali su i njegove citate i citate ovih likova što su snimali, znači pager Motorola, odakle si, znači Zemun brate, ali rodom sam iz Šapca i tako neke reči, prosto meni je to fenomenalno, dakle ja sam lično iz Zemuna i meni je ovo zaista predobro što su radili, da napravili su parodiju kao na to, pošto Zemun je, jel te, poznati po tom zemunskom klanu, po tim 90-im, i ljudi, prosto svaka vam čast na ovome. Ne znam kako ste se setili da napravite nešto ovako, ali jednostavno, ovo je pobeda, ali stvarno, mnogo mi se sviđa ovo što ste uradili i baš su radili u tom nekom dobrom fazonu, dakle, uradili su u fazonu narodnjaka i stavili su taj autotune i sve se nekako uklopilo. Mislim, ja lično ne volim taj autotune i ne volim taj fazon, ali realno uspjeli su to nekako dobro da realizuju. Jedina mana im je, dakle, onaj jedan deo teksta što ja nisam razumela, to jest bar ja to nisam razumela, možda ne znam, možda je samo do mene. I možda su trebali da stave još jednu strofu, dakle da bi pesma bila malo punija, malo duža, prosto traje 2 minuta i malo je kraća, ali u svakom slučaju ideja je fantastična, dakle momci, stvarno svaka vam čast na ovome, ne znam kako ste se ovoga setili. Spot nisam prokomentarisala, ali videla sam u komentarima da nisu oni snimali spot, nego da su prosto uzeli neke isečke iz drugih klipova i u suštini, dakle, to je to. Ja se nadam da vam se sviđa ovaj klip i ako jeste, bacite like i sub i mi se vidimo u sledećem klipu. Ćao!